Tak stani bre, Kija, ti si rekao, ti si rekao, rekao sam Mikiju na uvo što niko nije čuo, zna samo pora koji je došli rekao. I ponovila juče ponovila. Pa, ba, ja si traža, čekaj, si traža, ti kažem javno šta je bilo. Jesi tražio, pa šta onda? I šta onda? Ali ti si rekao da što si šapnula si Mikiju. Sam ja rekao, posle toga ja nemam dokaz za to. Ali ti si šapnula, to se sve čuje. I da ti dopunim pitanje, mišljenje o Dragici, ono što si pričala u rehabu, znaš. Da kažeš mišljenje o Dragici, kompletno. Kompletno mišljenje o Dragici. Ja mislim o Dragici prvo da ona ni malo nije debil. I znam šta je rekla, a samo sebe može da uvodi. Kad je Sloba rekao, evo ti pitanje konkretno. A ne mene. Da je Sloba rekao da ste dobri prijatelji, ono što si ti to mislila. Da li bi rekla to što si htjela da je ona varala Slobu u braku? Ne. Ne bi rekla. Ne bi rekla, zato što sam sedela i razmišljala jedno, dva, tri dana i shvatila da to ne treba bude moj problem. I da ja ali te... to si trebala da kažeš, jel da? Pa mi si trebala, da, ali to sam shvatila da nije moj problem.